trešnja se nekada zvala crešnja ili črešnja. Raste visine do 30 metara. Od trešnje se spravljaju kupke, kolači, slatka, džemovi, likeri. Kako je vreme trešanja, mi rešile da vam predstavimo jedan liker od trešnje spravljen sa crvenim vinom. Za ovaj recept nam je potrebno 500 g trešanja, 250 ml crvenog vina, šest karanfilića, 1 štap cimeta i šećer po ukusu. U lonac stavimo trešnje, karanfilić, cimet, vino i ostavimo da provri. Kada provri, kuvamo 20 minuta. Zatim dodamo šećer po ukusu, otprilike 100 do 200 g. Kad se ohladi, procedimo, a možemo da služimo i zajedno sa trešnjama. Preporuka za likere koji u sebi imaju kao bazu vino. Ove likere ne treba odmah zatvoriti hermetički, već je poželjno da par dana ostanu zatvoreni samo sa povezom od gaze, tako da vino može da diše i da se završi proces vrenja. Ako vam se svideo video, dajte podršku kanalu tako što ćete kliknuti na prati.